Krskadine, brate moj, halo! Halo! Pa šta se to desilo, pa na što si postao žensko u Minecraftu, jesi normalan? Ništa me ne pitaj, skin sam negdje zagubio, znači, da ti ne pričam sada. Ljudi moji, braćo moje, dobrodošli svi u novi video. Ja htio da danas igramo skrivača, ali vidi ovo, bogat. Pa ja ne mogu da vjerujem. E, halo, koliko ćemo lajkova sad, reci brzo ljudima. Znači, brzo! Znači, 18.000 lajkova na ovaj klip. 18.000 lajkova, Krskadine! Halo! Ja. Kuća ja. Tamo gori, kuća gori. Ma što nije naša, čuti, boli tu, šta ne, vezi, ne, upravo si, upravo si. Znači, danas igramo skrivača, ali kakvi skrivača, Krskadine? Danas igramo veoma zanimljive skrivače. Ja postanem blok, ti mene tražiš, nećeš me pronaći, ja pobedim. Znači pošteno, ja mislim da je pošteno, a vi ljudi moji dole u komentarima pišite za koga navijate, da li za mene ili za ovog ovde Međeda. Vidiš Krskadina u kuću ovde, jel vidiš ovu, a? Kakva je kuća bez prozora to? Pa halo, pa to sam ja napravio, bolan kuću bez prozora, kako bi mi tu mogli da žmirimo, razumiješ, uđi unutra, uđi, ulazi. E, dobro, e, samo da uzmem malo hrane odavde, hvala ti, zatvaram ti vrata, gledaj tamo uzid, nemoj da si virio, a ja odo iza kuće da se pretvorim u neki blok. E sad ljudi moji, kao što vidite ovdje, znači ja mogu da biram šta da budem. Znači mogu da budem blok trave, mogu da budem stone, mogu da budem zemlja, mogu da budem pumpkin ili ovaj, kako se zove krsko na našem, bundeva. I mogu da budem ovaj kao cvijet neki. E, šta da postanem, ja pojma nemam. Šta je majmune? E, sve jedno je šta god da postaneš, ja ću te pronaći i ubiti. Šuti, koga ćeš bolam pronaći i ubiti? E. Samo sekunda, ljudi moji, Krskadine, halo, nemoj da si virio, molim te, vrate moj. Jel može? Ne virim, može. Ljudi moji, ja moram ovamo malo da se pomjerim, čisto reda radi. Znači, smijemo se skrivati samo u krugu ovog sela, jeli? Znači, ne smijemo napuštati selo. Da li sam se dobro uklopio? Nisam. Nisam, ajde, ajde, Krško. Ajde, konju, brže ti to, ne mogu. Evo ga, sakrio se ja, sakrio se, valjda je dobro, ljudi moji. Šuti, držte im fige da pobidim. Inače, da, još jednu stvar, Krskadine, koju ti ja nisam rekao prije videa, jeste da mogu da ti dajem hintove, znači, halo, buraz. Dobro. Znači, hintove, ali na svaku minutu, imaš 3 minute da me nađeš, iskrenu, iskrenu. 3 minute, jesam, kako nisam, e, sad si gotov, sad si gotov. Evo ga, evo ga, boga mi ga, evo. Znači, vidiš. Deš one sami reci šta si postao, cvet ili... Ne, ne, i to ti je jedan od hintova, burazmo. Ja ti ne otkrivam odmah, rekao sam ti šta mogu da postanem, ti dotad udaraj te stvari, a ja ću ti reći, ajde da kažemo za neki 30 sekundi šta sam. Lajkujte video, braću, lupite subscribe, upalite zvonce, šta je? Pa desi, nju jedan. Pa ja tebe ne vidim, majmune, halo. Pa je brefiraš to posto, znači tu si negdje. Ne vidim te ozbiljno. Okej, ali me sad vidiš? Ozbiljno te ne vidim, ne, ne. Ali me sad vidiš? A daj, nemoj zezati tu. Vidio, joj, a joj. Volim, volim. Ništa, joj, joj, joj. Šta si rekao? Joj, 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 joj. Šone, pa desi. Joj, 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 joj. Halo, nisam ni blizu. Kad si ti? Nisam ni blizu. A tu po hladno nešto mi daje pomoć neku. Može, može. Aj, tu je hladno, hladno. Dobro, idem vam. A stani, bolam, daj ti hint, ma marš, majmun. Ajde, hint. Hoćeš? A čekaj, trajim, bude, čekaj, nešto. Eto, dozam. Kakav hint? E, jebi se. Šta je? E, opa. Čuo si ga, čuo si! Šuti! Opa! Gdje? Šuti! Tu je negdje, 100% sam čuo. Čekaj, čekaj, zar nisi... Opa! Opa, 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 opet sam ti dao hint! Opa, opa! Gdje? Šone! Opa, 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 šta se dešava, ljudi moji? Bukvalno si tu! Da, da, pa tu sam! Šone, pa meni u glavi, brate, kakav je... Halo, Gdje? Hint, meni bukvalno kod je stup pored mene, a nisi pored mene. Šone? E, brate. Šone? Uj, uj. Šone, gdje si? Ma marš, majmune! Marš da bog da se usup! Marš govno jedno. A gdje si? Dobro, ne moraš nubit, ne moraš nubit, halo, dobro, u redu. 1-0 za tebe, sad je vrijeme da ja žmirim, a ti da se sakrivaš. 5, 10, 15, 20, 25, gotovo, Krskadine, ja se sakrio. Što? Nisam, šta, šta brojiš, halo? Pa što ću šta brojim? Halo? A budale, nemoj me zezati, kako su to brojanja, nemoj mi to... Pa ja žmirim budaletno jedna, joo... Samo ti žmiri, čekaj, samo ja da se narihtam, aha, ne, uišo, nekako ti ovo uspio. Nisam. Ha, hajde, hajde bolan. Kako si ovo uspio da se narihtaš? Pa fino, pa lagano, pa nije tiješko, šta je sad, šta je? Pa, valjda jesam. Šta valjda jesi? Pa, sam se narihtao. Jesi, znaš da krenim, mogu krenuti, jel? Hajde, kreni, ali ništa me ne pitaj. Dobro. Nisam cvjet. Da bog da se ustro, šta si?
Joj, čekaj, čekaj, da ti nisi ovdje možda u kući. O, krsko! Ne, nisam Halo. Tu. Da vidiš stvari kakvi sam našao, sam dva dajmonda, brate. Opa, gledaj čime, da sam dobio, braćone. Doca, da li me vidiš? Pa vidim ti izdaleka nešto. Izdaleka nešto, jel me vidiš ili me ne vidiš? Da ti nisam da... Sada te ne vidim. Aha, znači na onoj tamo strani, dobro, hvala. Ne, vidim te, ne. Vidiš me, jel da? Pa sam ja glupa, bok. Pa nije dosti glupa. Viš sad te ne vidim. Sad me ne vidiš, vidiš me, znači životom me vidiš. Ne, sad baš ne vidim nikako. Samo polako, ništa se ne skera. Ja imam neki osjećaj da si ti možda kamen. Da li si kamen? Meni je bolje da čutim. Šta je reći? Nisam tu. To baš nisu. Nisam. Nije, jesi. Da nisu ovaj. Ljudi, šta li bi moglo da budi? Da nisu ovdje nešto, a? Jeskar, skadne, šutiš. Bio sam aktivirao huge ovaj slučajno i nisi me video. Ajoj, brate mili. Čekaj, znači na onoj strani. Jesi li na onoj strani? Jesam, tamo sam. Ne, ozbiljno, ne znam, brate moj. Dajem neki hint, moram ti... Nisam tu. Nisam, dobro. Baš tu nisam. Dobro, ajmo dalje, onda si ovamo, nemaš ti gdje drugo biti. Ajde. Ojcala, jesi li čuo? A, jesi li čuo, ma? Gdje još jednom, molim te. Opa, di smo? Viš kako je zeznuto? Šuti. Ja? Ponovi ga još jednom. Opalica, di smi cilici? Šut, šta si koji zbog? Da ti kažem, ja sad još bilo bi nevjerovatno. Pojebi ga ono reda radi, da li si trava ili šta si? Aj, trava sam, brate moj. Trava si i ti trava. Trava i ja, postao da se ispratim. Kud i ti? Aj, šta je, brate? Ti sad da si na mom mjestu, ti bi se usru gađa. Dobro, znači tu si. Ajde još jednom. Tu si, šutiš. Kurvo, progovori. Čuti progovori. Šone, bukalo si me bio pomerio konju jedan i ja ne mogu da verujem. Lažeš, halo? Sve vrijeme udaraš blokove pored mene, ja ne... Znači, lažeš. Ovo ljudi, najjači skrivači kada bude trebali koji sam blok. M je pomerio, znači ja ne mogu da verujem Šone kako ti, ja ne mogu da verujem što ti sam. Jessiba, lažeš, nemoguće ovo. Daj hit, ajde idi ponovo. Tu si. Gotov si, to je to. Pa halo. Pa da li si normalan, 5 puta si prošao pored mene. Brate moj, pa to ni meni nije jasno. To nije ni meni jasno. Znači udarao sam ovaj blok 100%. Aj probaj da udariš. Stani, jedan, evo, vidi. A, moram prići malo više, ne vezi, to je to. To je to, uglavnom ljudi moji, 1-1 je trenutno, idemo u... Rundu broj 3 i tu ćemo da vidimo i ko je zvanični pobjednik. Ljudi moji, ja sam se pretvorio u sljedeći vlog. Krskadin brat žmiri tamo, nadam se da ne viri, jer ukoliko bude virio, znači to će da bude to, razumiješ? Krskadne, halo? Molim, šta je bilo? Jel žmiriš, brate moj? Logično da žmirim, evo, 5, 10, 20, 40, 50, 70, 80, 100, ja završio. Čekaj, ba, halo, šta si ti završio, nemoj zajebava, eto ga, ja sakrio, ajde možda kreniš. Ej, nemoj sad mogu da krenem, a kasnije bude opala tupala. Ocijenite mi mjesto od 1 do 10 dole u komentarima, sad i odmah. I lajkujte video, nemojte ni slučajno to da zaboravite. Šone, Jesse Lee, ne vidiš? Ej, brate moj, evo, ne vidim te. Hoćeš da dam odmah hint? Ajde odmah daj hint. Evo. Aha, znači tamo si. Dosta. Ok, znam gdje si. Dobro. A nisi mi ostavio ni jedno oružje u čestovima, konju, onaj jedan. Pa halo, bolam, pa nađi sebi majmune, onaj jedan majmunski. Ljudi moji, ja mislim da je mjesto iskreno čista desetka, dobro sam se i napravio. Pa sad možeš biti bilo koji blok ovdje. Jesti, halo. A jes, kao sad me ne vidiš, a sad me kao ne vidiš. A usraću se, ugaće taj tvoj blef. Šut, Šone. Šut, molim te. Šta, uh? Ajo. Si se ukakio, ugaće. Što nađe? Ajo, eto ti hint još jedan, ajoj. De? Ajoj. De reci, de si? Joj ljudi, u kuć sam tu. Znači, možeš da postaviš. Ma mjesto je odlično, braćo moja, mjesto je odlično. Pa najjači skrivači, 100%. Halo, Jessica, škad ne? Ej, brate moj. De mi još jedan hint daj. Znači ovdje si negde, 100%. To, bože, to!
Čekaj, da se... Utko! Joj, Krsko, koliko si bio blizu, Krskadne? Pa, dobro, znači tu je negde. Znaš koliko si bio blizu gore? Cupala. Uj, vi mene budali, ja reci. Ja reci, aj, joj. 100%, dok si rekao to, dole si, ovdje 100%. Ići miša ti poljubi, dok si učuto, znači tu je negde gore. Joj, ovdje si, 100% ovaj blok. Šone, di si, šta ćutiš? Sut! Ja ne verim šta si uradio. Šta je bilo? Šone, koji si blok? Joj, ubit ću te, di si se sakrio? Ma nisam se sakrio. Dej hint, daj. A? Dej hint. Čekaj, gdje sam... Oj! Šta je ovo? Evo gore gledam, ajde. Jel gledaš gore? Daj hinta. Stani bolan. Ne vjerujem ti ja ništa. A vidiš me, valjda miša ti... Oho. Da Bog ga se usru! Smiju! Halo! Pa ja se preme zemlju tražim, jebi... Slušaj! Halo, ti skočio bio na mene, pomjerio si me skroz bolan. Nemoj zezati. Ma ja iznevjerovu, ba halo, ovo je moja pobjeda. Zato si se ti učutao, konj, nosorogu, ona jedan i ja. Pa ja šta ću majmune, ona jedan majmunski. Joj, pobjedi me Krskadin, pobjedi me ova budaletina jedna, pa ja ne mogu da vjerujem, slušaj. Kako pobjedi, bilo je dobro mjesto, slušaj, ajde mi da damo ljudima, da kažem, neko oni odluče ko je pobjedi. Ja, ljudi, pišite dole u komentarima, ja mislim, znaš šta ću ja tebe reći, ja mislim da ti je vrijeme isteklo, ljudi, pišite dole u komentarima da mu je vrijeme isteklo i ne zaboravite da posjetite ovog ovdje majmuna, zašto? E pa zato što smo iza njeg snimili skrivače. A ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, to bilo to, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro, boj.